Što se tiče dugovanja, mogu otvoreno da kažem da su ona smanjena za otprilike 50% u odnosu na prethodne godine. Znači, plaćanje je jako dobro što se toga tiče, a ovi korisnici koji imaju problema sa plaćanjem, oni jednostavno mogu doći kod nas u firmu da se napravi reprogram, dogovorit ćemo se sve kako im odgovara, izlazimo svima u susret.